naletao, ne naišao neko koga nisam prostudirala, nego sam se opet zaletila srcem. I to sam ja. Ima da se kaže što si imao vezu s Dalilom. Pa kaže se za ono što si učinio, ali sad imaš šansu za novi divan početak. Kaže se za vezu. Znači, i veri mi i meni, Dalila. Veri mi i meni. Beba zvečer. Da li je jednoj od vas dve neprijatno, kada ona priča o tvojom bivšem mužu, ili o tvojom sadašnjem dečku, a ti godinu o svom bivšem dečku, koji je bio njen dečku, ja više ne znam koji je čiji dečku. I da nas tepaju. Ti uvek ponudiš isti. Pa uvek. Znači, ja sam glup. Šta pomisliš, šta mi je ovo trebalo ili stvarno sam je volio? Stvarno sam je volio. Na koju misliš? Pa ako govorimo u realitiju, mislim na Minu, ako govorimo u prošlom vremenu. Čekaj, svi ste volili Minu, čoveč? Ne, ja sam je zaista volio. Mnogo su mi se kroz to zvedeni muškarci, jer imaju tako neko razmišljanje, a oni su u nekim trenucima bili mnogo gori nego ja. Mi smo se kod ja, ma, ovaj kod Marinkovića, kod Marinkovića smo se odgovorili, da je god satržan, šampion idiotskog izbora. Samo je problem kod dosta žena što su previše pristupačne i što odmah na prvu. Ali meni ne znam da ima te reoči, čekajte, možete da se molim sada. Samo da imate pa ne imamo tako ne. I ništa ako što vam ništa ne kaže. Samo idu u lov ko ima pare, ko ima lov. U lov. Ja sam ja onda glupa. Pa nisi ti glupa, nisi ti glupa, ali si... Ti si bila razmaženo derište, jebi se u mani.